Nisam nikada ovo video, a video sam samo na internetu. Gledaj ti kako tu piče je. Vidiš ti da je to masiv, tu jeste dole crna, gledaj da dolazi i ovo gore. A ona mu deljini seva. Sad su javili da je u Somboru bio cirkus. Aha, stigo je. Ja sam stigo iz Sombora. Evo duva.